Da, ovaj posao je izuzetno značajan, ali ja bih se pridružio ono što je rekao predsednik crkvene opštine, da je pre svega čast učestvovati u ovom poslu. Kao što ste čuli, ikonostas je rađen još u vreme Turaka, kada smo mi kao narod smogli snage da sagradimo i crkvu i ovakav predivan ikonostas. I ovo što sada radimo može da se kaže da je zaista za buduće generacije. Mnogo toga smo uradili u Pirotu što može da dobije atribut kapitalnih investicija, ali ovo je kapitalna investicija u svakom smislu. Pre svega očuvanje naše tradicije, kulturnog nasleđa, verskog nasleđa. Ja sam siguran da će biti dosta zanimljivo i za turiste koje dolaze u grad, što iz Srbije, što iz inostranstva. I ovde nije u pitanju samo novac, ovde je u pitanju dakle, da vratimo stari sjaj nečega što je bilo. Mi smo ovde dolazeći u crkvu, čini mi se, imali kao neku vrstu zavese između oltara i ovog dela gde smo mi vernici, ne znajući koliko je vrednost ispod te zavese. Sada kada ljudi iz Narodnog muzeja nama pokazuju koliko je vredan ikonostas, svi gledamo gore zapanjeno i čudimo se da li je moguće da je to tako izgledalo i ko je to sagradio. Tako da, odnosno, napravio. Tako da ja njima onako iz sveg srca zahvaljujem, jer je ogroman rad ovde, kao što ste čuli, svaka neka mala rupica u kojoj je zašao crv crvotočina, su oni ispunili nekom tečnošću da to više ne bude tako. Svako malo oštećenje moralo je da se radom i napornom, dakle za to treba da imate i umetničku inspiraciju, da se vrati u prvobitno stanje i kada ovaj ikonostas na kraju, a ja se nadam da će to biti u nekih godinu, dve dana, zasija punim sjajem, vidjet ćemo mi u Pirotu šta smo imali. To treba prezentovati, u tome treba uživati i svako ko da svoj doprinos, makar i sa nešto malo novca i volje, učestvuje u obnovi nečeg što je za buduće generacije. Zato i ja pozivam i ljude i privredu da se svi okupimo i damo novac. Mi ćemo najviše, naravno, iz gradske uprave i nama je tu bilo malo u početku da li je to mnogo para, da li je to vredi. Sada kad vidite šta je urađeno, malo je para za to koliko vredi.